the International Criminal Tribunal for Former Yugoslavia is now in session. Gloriansk Tribunal Penal International for Collective Grief at the Bert. Please be seated. Izvolite sjesti. Monsieur le greffier, le numéro de l'affaire, s'il vous plaît. Molim sekretara da najavi predmet. Thank you and good afternoon, Your Honor. Case number ITO-3670T, the prosecutor was from Vojislava Šešelja. Merci, Monsieur le greffier. En ce mardi 7 juillet 2009, je salue en premier lieu Monsieur Seychelles, je salue Madame Dahl et toutes ses collaboratrices, tous les membres du bureau du procureur. Je n'oublie pas également de saluer à nouveau le sténotypiste qui a œuvré ce matin avec moi dans un autre procès et qui se retrouve aujourd'hui encore à travailler. Je salue également M. l'huissier et toutes les autres personnes qui nous assistent. Bien, nous sommes en audience publique, donc pour le moment, je n'aborde pas la question du témoin qui va déposer dans quelques instants. Je voudrais très rapidement, Monsieur Seychelles, évoquer très vite quelques questions de nature administrative. Je vous donnerai la parole, mais soyez bref, parce que nous avons un emploi du temps très serré. Tout d'abord, premier sujet, la question des vidéos. Du fait que vos collaborateurs ne peuvent pas venir à La Haye, il est possible d'envisager le système suivant. Les vidéos seront donc envoyées au bureau à Belgrade et seront donc gardées par le représentant du greffe à Belgrade. Vos collaborateurs, aux dates et aux jours et aux heures qui leur conviendront, viendront prendre connaissance de ces vidéos. Et ceci, ça permettra donc d'éviter de payer des billets d'avion, des séjours, donc plutôt que de faire venir vos collaborateurs, on adressera donc les vidéos à Belgrade. Alors, est-ce que le système vous convient ou pas? Zorana Krasića i Slavka Jerkovića. Stop, parce que je n'ai pas l'interprète en français. Ne čujem prijevod u francus, na francuski. Oui, alors recommencez. Počnite, molim vas, iz početka. S obzirom da ste vi suspendovali... Non. Monsieur le greffier, il y a un problème. Ne, izgleda da imamo problem. Ils sont peut-être sur le canal albanais, je ne sais quoi. Možda su oni na albanskom kanalu, ne znam. Bon, vous pouvez recommencer. U redu da probamo ponovo. Oui, bien, c'est bon. U redu da, sad čujem, da. S obzirom da ste vi suspendovali moja dva pravna savjetnika, Zorana Krasića i Slavka Jerkovića, ja nemam mogućnosti da uz njihovu pomoć pregledam ove video snimke, ni u Hagu, ni u Beogradu, u kancelariji Haškog tribunala. I dok se ponovo ne normalizuje njihov status u mom predmetu, jednostavno to pitanje je besmisleno postavljati. Bien, je vous remercie pour la brièveté de la réponse. Deuxième sujet, vous savez que la Chambre, et moi particulièrement, nous nous inquiétons pour votre état de santé suite à des articles parus dans la presse de Belgrade. La Chambre a donc demandé à un expert de vous examiner. Le greffe nous a proposé un médecin serbe. Donc, innocemment, nous pensions qu'il n'y avait pas de problème. Et voilà que nous avions été informés par le greffe que vous voyez un problème parce que ce médecin serait, d'après vous, d'un parti politique opposé. Je ne sais pas comment vous connaissez l'appartenance politique de ce médecin.
mais il n'est pas là pour faire de la politique, mais simplement de donner à la Chambre un avis médical. Alors, vous êtes toujours dans cet état d'esprit de refuser la visite du dieu expert. Kada me zatvorski lekar obavestio da je angažovan kardiolog sa Vojno-medicinske akademije iz Beograda, jel mogu da pomenem njegovo ime, a da se ne prelazi na zatvorenu sednicu? Reč je o doktoru Draganu Dinčiću sa Vojno-medicinske akademije. Ja sam prvi put čuo za njegovo ime i ja sam se raspitao kod svojih prijatelja u Beogradu ko je on i šta je. I dobio sam obaveštenje da je član Demokratske stranke i da je lični lekar predsjednika Republike Borisa Tadića. S obzirom da je on lični lekar Borisa Tadića, ja apsolutno u njega ne mogu imati nikakvo poverenje. I odbijam s njim bilo kakav kontakt. I zabranio sam zatvorskom lekaru da mu pruži na uvid moju medicinsku dokumentaciju. Jer ja isključivo odlučujem kome se ta medicinska dokumentacija može pružiti na uvid, a kome ne može. Dobro, u redu, vaš stav. Mi nismo znali da je to osobni liječnik predsjednika Tadića. Est-ce qu'à votre niveau, vous avez des questions à soulever? Još vrlo brzo, imate li nekih posebnih drugih pitanja s kojima se želite obratiti sudskom vijeću? Pa imam samo dva pitanja. Prvo je pitanje video snimaka sudskog pretresa. Ja vas podsjećam, gospodo sudije, da ste svojevremeno doneli odluku, to je donao odluku sudija Antoneti još kao predpretresni sudija, a ta odluka postoji još iz ranije faze, samo što su mi ranije davali snimke za videokasetofone, a sada mi daju DVD-e sudskih zasedanja. I ja sam to uredno primao nakon svake sesije, međutim, rukovodilac moga predmeta, Marina Raguš, me obavestila pre nekoliko meseci da postoji problem sa videosnimkom od 8. januara, kad je na zatvorenoj sednici videolinkom saslušavan zaštićeni svedok 065. To je veoma važan svedok, a na videolinku, odnosno na videosnimku, nijedan njegov odgovor na postavljeno pitanje. Nekoliko puta smo intervenisali u sekretarijatu i definitivni je odgovor da ne postoji ni videosnimak, ni audio snimak tog ispitivanja. Da postoji samo službeni transkript na engleskom jeziku. A vi vrlo dobro znate da ja ne verujem ništa tom službenom transkriptu. I da se kod mene odmah pojavila sumnja da je neko namjerno uništio videosnimak i audio snimak da bi mogao nesmetano da falsifikuje službeni transkript. Šta ja drugo mogu da pomislim? Jedino to. I taj problem sad dovodi u pitanje moje pravo na odbranu. Ja, alors, monsieur Sechel, effectivement, j'étais informé par un memo du greffe il y a une dizaine de jours, quelque chose comme ça, qu'il y avait eu un problème technique. Bon, moi je suis toujours étonné quand il y a des problèmes techniques, mais là il y avait un problème technique et ce que vous venez de dire était confirmé dans le memo du greffe. Bon, je n'ai pas malheureusement eu le temps de regarder à nouveau le texte en anglais et en français parce que je vais vous expliquer comment parler le texte qui apparaît sur l'écran. Donc ce texte fait foi et dans la nuit il est transmis au Canada pour être traduit en français. Je ne sais pas pourquoi ils ont choisi le Canada, mais le texte c'est au Canada et le lendemain, normalement, on a la version française. Alors moi, ce que je vais faire, je vais relire la certaine de page en anglais et en français, et s'il y a quelque chose de suspect, je vous en ferai pas. Et là, pour le moment,
je suis dans l'incapacité de vous dire quoi que ce soit, nešto sumnjivo, parce que je n'ai pas vu encore ne mogu još ništa le texte. Reći, zato jer nisam imao si la bande audio a disparu, međutim, parce qu'il n'y a pas eu d'enregistrement pour une raison technique, ne reste snimka. Maintenant que le transcript. Ili ako možda anglais, uopće ništa nije snimljeno zbog nekih voilà. Tehničkih donc, razloga, onda sve što sada imamo je transkript na engleskom i na francuskom. Se pencher sur la question, il y a peut-être une solution, c'est refaire dakle, venir le témoin. To mogu bien, pogledati. On estime que c'est jedno rješenje možda bi moglo biti da se svjedok je ne peux rien vous dire de plus. A možda ćemo mi zaključiti da je ono što je do sada učinjeno dovoljno. Evo, to je sve što vam čas mogu reći. Vaša sljedeća tema? Pa, povodom te prethodne teme, ja podnosim zahtev da naložite sekretarijatu da mi se hitno taj službeni transkript prevede na srpski jezik kako bi ja mogao biti upoznat sa njegovim sadržajem i eventualno izneti određene primjedbe na taj sadržaj. Po sećanju, a opet je to krajnje nepouzdano. U svakom slučaju, gubitkom videosnimka i gubitkom audiosnimka, ja mislim da je svedočenje tog svedoka u potpunosti diskvalifikovano u pogledu mogućnosti da se bilo šta optužujuće dokazuje na osnovu njegove izjave. Ja mislim da ste vi toga svesni. Svesni ste da svaki transkript ovde mora biti potkrepljen audio i video snimkom. Jer inače bi se transkripti vodili na sasvim drugi način i overavali posle svake sesije potpisivanjem i optužbe i odbrane. Kao što se to radi u evropskim sudovima, gde se ne vrši audio i video snimanje procesa. Bon. Il y a plus de sujet à évoquer? Dobro, ima li još drugih tema? Da, samo kratko još, pošto sam vam obećao da ću to svaki put da vas podsjećam, s obzirom da mi sudsko veće, kome vi predsedavate, gospodine Antonetti, ne sudi u razumnom roku, ja konstatujem da je prekršeno, da je flagrantno prekršeno moje pravo na pravično suđenje. I zahtevamo svi članova sudskog veća da se pojedinačno izjasne zašto krše moje pravo na pravično suđenje. Bon. Alors, comme vous le savez, la décision était majoritaire. Kao što znate, odluka je donesena većinom glasova. Je vous renvoie à mes multiples interventions à la question. Mais par rapport à ce que j'ai dit jusqu'à présent, je vais rajouter quelque chose. U vezi s tim pitanjem. Si vous estimez que le durée devient déraisonnable, vous bien que moi la jurisprudence de la Cour européenne des droits de l'homme, qui prévoit que l'accusé qui est mis en détention provisoire doit être libéré. Donc vous avez toujours la possibilité technique vous-même de faire une demande de mise en liberté et de fournir de la part d'un État des garanties correspondant donc aux exigences de, du règlement. Pokušati da vam neka država da garancije u skladu sa pravilnikom o postupku i dokazima ovoga suda. Étant précisé que le procureur peut faire appel, que le chambre d'appel du fini aura son mot à dire. C'est un moyen procédural que vous avez, si vous estimez que la durée est déraisonnable. Nous allons maintenant passer à huis clos. A sada molim da pređemo na zatvorenu sjednicu. Pre nego što pređete na zatvorenu sednicu, moram još nešto da vam kažem. To, ako je moj pritvor nerazumno dug, to nije samo moj problem. To je problem i sudskog veća. Sudsko veće mora da kaže da li je zaista moj pritvor nerazumno dug ili nije. Ja vama tim povodom, mogao bi da vam zamenim zbog drugih stvari, ali tim povodom, gospodine Antonetti, Antonetti, ne zameram ništa, ali vaše kolege bi trebale da se izjasne o tome. Drugo, što se tiče puštanja na slobodu, vi dobro znate da ne postoji ni jedna država koja bi za mene dala garancije.
Ako Plavini zahteva da neka vlada da garancije, onda on nije predvideo slučaj da postoji optuženik za koga niko neće da garantuje. Ili ako bi se našlo da neko garantuje, on ne želi da baš taj za njega garantuje. Dakle, ne može moje pravo na pravično suđenje i moje pravo da ne budem nerazumno dugo pritvoren, da zavisi od neke treće volje. To može da zavisi samo od sudskog veća, da li sudsko veće se drži zakona ili se ne drži zakona. Nema ni jedne države u svetu gde je ovoliko dug pritvor razuman. Gde se na proces čeka 5 godina koliko sam ja čekao. Dakle, ako je to već činjenica, onda sudsko veće treba da traži rešenje, a ne ja. Da postavite pred mene nemoguć zahtev. Da nađem državu koja bi za mene garantovala. A ja unapred znam da neće ni jedna vlada za mene da garantuje. Zašto? U mojoj zemlji postoji prozapadna mafijaška izdajnička vlada. Ne bih njenu garanciju prihvatio ni za šta na svetu. Pre bih umro. A zašto bi neka sad strana vlada za mene garantovala? Nema nikakvog razloga. Iz takve situacije nisam ja dužan da tražim izlaz. Vi tražite izlaz. A vi ga ne tražite i očigledno većina članova sudskog veća smatra da nije ni potrebno da se traži izlaz. Monsieur Sechel, vous le savez, gospodine Šešelj, que le procès peut reprendre très rapidement lorsque l'autre chambre qui est saisie de certain nombre de procédures aura terminé ses travaux. Kada voilà. Drugo raspravno vijeće koje odlučuje o raznim proceduralnim stvarima završi svoj rad. Mettant fin donc à drugo raspravno vijeće nedavno je izdalo odluku. Donc une décision a déjà été rendue, espérons qu'ils vont rendre d'autres décisions et que nous pourrions très rapidement reprendre le procédure. Da će uskoro biti izdane i druge odluke i da će se ovo suđenje moći nastaviti vrlo brzo. Peut-être un peu plus si la chambre rend une décision sur le temps supplémentaire demandé par l'accusation, mais ça peut aller très vite. Voilà, donc on est à une encablure de la fin de la présentation de l'élément de preuve procureur, mais il manque. Mi smo sada zaista u zadnjoj fazi dokaznog postupka optužbe. Ostalo je još samo to malo stvari da se završi dokazni postupak optužbe i ja čekam baš kao i vi. Nadam se da će se tu iznaći rješenje. Gospodine predsedajući, ja sam u nekoliko navrata insistirao da mi se kaže da li se vodi možda još neki drugi postupak osim tog jednog postupka za nepoštovanje suda. Nisam dobio nikakvu informaciju i ja smatram da ne postoji neki treći postupak. Ovaj postupak za nepoštovanje suda koji je vođen tiče se samo optužbe da sam u jednoj knjizi objavljenoj 2007. godine omogućio da javnost sazna identitet nekih zaštićenih svedoka. Ne da sam ja objavio imena, nego da sam objavio materijal na osnovu koga neko razuma može da zaključi o kome se tu radi. E sad, čeka se prvostepena presuda. Ako se ona donese uskoro, kakve to veze ima sa dosadašnjim procesom ovde i kakve su implikacije? Ja ne vidim nikakve implikacije. Možda neke postoje, možda se neko nada da bi se na osnovu osuđujuće presude meni mogao nametnuti advokat u nastavku procesa, što je iluzorno. Druga stvar, ja vas podsjećam, kad se donese ta presuda, nje nema u programu za jul mesec. Možda će biti donešena u septembru. Pa onda meni mora biti prevedena na srpski jezik što će trajati najmanje mesec dana. To je oktobar. Pa ja imam 15 dana pravo da najavim žalbu. To je polovina novembra. Pa imam 2 meseca rok da podnesem žalbu. To je polovina januara.
Pa dok žalbeno veće odluči po mojoj žalbi, žalbi tužilaštva, imam pravo i na repliku na žalbu tužilaštva, eto vam leta sljedeće godine. A dok ta presuda ne bude pravosnažna, vi ne možete ni na koji način na osnovu nje postupati. Ne možete bilo kakvu vašu novu odluku na njoj zasnovati. Jer presuda koja nije pravosnažna, nije ni važeća presuda. Ne može da proizvodi nove pravne posljedice. Nema nikakvih pravnih posljedica. Osim što meni pritvor traje, pa traje i trajaće kako je krenulo još nekih 30-40 godina, očigledno. Da. Monsieur le greffier, nous allons passer à huis clos. Volim sekretara da pređemo na zatvorenu sjednicu, da vidimo da li možemo stupiti u kontakt sa svjedokom.